Ja ću da kupim tvoj kurs. Kupit ću ga. Kupit ću ga. Podeli iskren feedback from audience-u. Dakle, iskren feedback će biti da garant će da vredi i da ću naučim. Ja nikad nisam bio za kurseve. Nikad nisam bio za kurseve, ali bukvalno sam uzeo par kurseva u mom životu. Nisu svi isti i ima ogromna magla, brate. Ja ne gledam ovo sranje na YouTube. Zato što ne znam te ljude, ali razumem da ljudi hoće da zarade i te stvari. Ja već znam. Ja mislim ako neko počinje iz početka da može da kupi svaki kurs i da će da vredi. Ako možeš da priuštiš, ne, dobro. I ako ništa ne zaradiš, kažem. Ako zaradiš nula, a počinješ od nule, da vredi kurs. I ako je magla, vredi. Vredi magla, znaš. Ja mislim i ako je magla da vredi. Mislim da ja ne znam ništa i da imam 15 godina i da hoću da naučim nešto i onda saznam o koliko je teško, ali to sada znam. Ja volim znanje, to ljudi ne moraju, znaš, ne moraju da se slože s tim. Znaš, i moj kurs, nisi ga pregledao, u mom kursu ja pričam kako da napraviš svoju malu agenciju i kako da juriš male biznise, da se spojiš sa web dizajnerima, da naučiš email marketing, kako da radiš Facebook reklame, da nađeš male biznise, pogledaš njihov sajt, pogledaš kakve imaju komentare na Google, da li imaju good reviews, bad reviews, možeš da nađeš, da naplatiš, da njima nađeš 20-30 dobrih komentara od bivših mušterija, što je na kraju priče posao. Ja ne prodajem maglu, apsolutno, nikad ne bih prodao maglu, ali mislim, ne znam što sam to sada rekao, ali... Ne, no što je najveća fora, ovaj, kad sam dobio opšte ideju, bilo zapravo da ne bih radio mentoring, jer ovaj... Evo ti dve Amerikanke, ti si mlađi. Nije da mi je devojka u live-u trenutno, mislim. Šta sam ti teo reći? Da, za kurs ideja je bila zapravo da ne radi mentoring, jer mentoring je ono, menjaš vreme za novac proporcionalno koliko god ja zarađivo. Ja sam to satima platila 100-150 evra za sat vremena Skype-a, ono, one-on-one. I jednostavno, toliko ljudi već bilo u redu da nisam hteo da to radi više, onda sam rekao, ok, ajde, daj da namislim automatizovan sistem, da se ne ponavljam više u krug i u krug. Bukvalno sve to što sam učio ljude godinama sam stavio u tih 20 sati sadržaja i ono 10 puta niže ceni nego što bi inače bilo sva vremena. Tako da je to win-win i kad god ti namisliš win-win situaciju, ti ono, to je uvek dobro. Ne možeš